Drago mi je da se svakodnevno čujemo i vidimo, što znači radi se baš onako kako smo i planirali i pratimo dinamiku kako sam u mnogo navrata ove godine i ranih godina govorio. Sada se nalazimo u ulici 5. ali se asfaltira i ulica 13. i ulica 14. Dugo se čekalo na asfaltiranje ovih ulica. Praktično inicijativa je poprilično odavno, ali evo smogli smo snage, čekali smo najprije da prođe kanalizacija, pa je i to završeno, a evo napokon ljudi dobijaju izuzetno kvalitetan asfalt u svemu kako je to planirano i kako je ugovoreno. Ja znam da će da vas interesuje i vrednost ove investicije. Fizički gledano 1300 kvadrata pod asfaltom i negde 5,5 miliona vrednost ovih radova. Na izgled možda ne tako velika i dugačka ulica, ali izuzetno kvalitetno urađena po svim propisima, potpuno savremeno. Ja čak mislim da ćemo sve naše planove realizovati čak do kraja septembra. Što znači da nam je ostao sokak koji se već radi u ulici Vojvode Momčila, ostaje nam ulica Dinka Đorđević u Krupcu i još dva sokaka u Krupcu. Radovi se već izvode na spajanju Kozaračke ulice iz pravca Tanaska Rajića do Hajduk Veljka, to je kod takozvane kafane Čerga, i ostaje nam još ulica Pobede, ugovori su svi sklopljeni, radovi kreću već od ponedeljka za ulicu Pobede Ivana Gorana Kovačića. Time direkcija zaokružuje kompletan plan što se tiče asfaltiranja svih ulica. Ništa tu nije bilo stihijski, projektna dokumentacija za svo ovo asfaltiranje je kompletna sa građevinskim dozvolama, rađena je u prošloj godini, radimo sistematski, nikako stihijski, i to vi odlično znate.